Na član 4. amandman je podneo Zvonimir Đokić. Zvonimir Đokić, reč izvolite. Zahvaljujem, poštovana predsedavajuća. Gospodine ministre, poštovani oficiri, poštovani narodni poslanici, ponovo ću na početku svog izlaganja o ovom amandmanu citirati predsednika Republike Srbije Aleksandra Vučića, koji je jednom prilikom rekao sledeće: "Vojska Srbije uvek mora da bude spremna, a na srpskoj politici je da čuva mir i stabilnost i da spreči da vojska ikada bude upotrebljena. Ali vojska mora u svakom trenutku da bude spremna da odgovori svakom izazovu i odvrati svakog agresora od pomisli da ugrozi našu zemlju." Svima nam je jasno da bez jake vojske nema jake države, ali ni bez jake države i mudre politike ne može biti jake vojske. Vlada Srbije i kompletan naš državni vrh uočili su odavno neke probleme koji muče Vojsku Srbije i vojno školstvo zajedno s tim. Između ostalog, to je javno objavljeno, to je nizak standard profesionalnih pripadnika Vojske Srbije, nerešena stambena pitanja pripadnika Vojske Srbije i tako dalje. Nedavno smo, pre neki dan, čuli i od ministra Vulina da se svakako radi na povećanju tog standarda, pa je on izneo jedan primer koji je svakako za pohvalu. Nekada je prosečan vojnik imao platu 33.308 dinara, sada ima 38.805. Nekada je podoficir imao 43.686 dinara prosečno, sada ima 51.975 dinara. Oficir je imao 63.428, sada ima 73.712, ali je svakako ohrabrujuće i ono što smo čuli pre neki dan od predsednika Vučića, koji kaže: "Srbija već 3 godine za redom ima višak novca u budžetu. Nakon povećanja plata koje se očekuju do kraja ove godine, a koje je najavio predsednik." Na član 4. amandman je podnela Olivera Pešić. Predsednik Vučić